znači crkva se prenosi na njih, oni izlaze iz te sobe narod koji je ovdje okupljen, koji govori hebrejski, grčki, aramejski, na tim svim raznim jezicima, počinju od jedare da propovedaju na raznim jezicima, Bog im je otvorio raznim jezicima, zato je naša hrišćanska vera mnogo jezična, za razliku od hebrejski, da je samo jedan jezik. Znači, tu je bilo tajna večera i do Pesaku. Vi očekujete Leonardovu tajnu. Leonardo kad je živo nije bio tako razvijena istorija, on nije znao da ona doma nije bilo stolova, nije bilo stolica. Da su oni leželi na sofama i tako su jeli. I za to pripada jevrejskoj državi. To je nekada pripadalo Svetom Savi. Sveti Savi je dukat stavio na svaki kvadrat i nekada te sobe gore stavio dukat, tako je to otkupio od Saracena. Ne, posle tako je istorija išla, to sad pripada jevrejskoj državi, znači to nije crkva. To je sveto mesto, pošto pripada Jevrejima, a oni ne smiju da prikažu ljudski lik, a kako da prikažu Isusa? Oni su ga prikazali kao drvo života. Sećate se ikona drvo života? Drvo života je na tom mestu gde je Isus delio svoju Euharistiju. Jako lepo. I cela ta soba, vidjet ćete, to je doba krstaša, ona arhitektura sa krstovima gore i tako, jako je lepo. Onda ćemo se spustiti dole na grob cara Davida. Za Jevreje to je najsvetije mesto u Vlačar. Tako se mora obavezno muškarci sa kapama, ako ne imate, oni daju tamo neke od kartona. Evo i kad nešto stavite na regulare ili imate tamo nešto, odvojeno muškarci, odvojeno devojke. I onda ćemo se naći, zašto oni nose ove kape? Zato što je to znak da je nad njim Božja sila. Ne ste religiozni Jevrejin, ne sme bez kape ići, to je znak da je nad njim Božja sila. I ovo je posljednja atrakcija Jerusalima, nažalost. Ja sam bio ovdje kad je bilo 3000 godina Jerusalima, 1997. Za 3000 godišnjicu grad Firenze je hteo gradu Jerusalimu da pokloni ni manje ni više nego Michelangelovog Davida, najskupiju skulpturu istorije čovečanstva. Ovi religiozni, ne sme da se prikaže ljudsko telo, a kamo niko lišavi David, nisu hteli to da prihvate. To što nije uspelo gradu Firenci, uspelo je ruskim oligarcima koji su kupili, koliko sam čuo, pola Crne Gore, jel? Pusti to sad, pusti to. Pare, da li ne znam, da bi napravilo ovaj socrealistički neki spomenik koji nije ni neka velika umetnička vrednost, ni ništa, ali tu su se oni svi potpisali. Ali isto plaćao je David na kuru. Na mestu gde Jevreji prolaze na svoje najsvetije mesto. Oni ne smiju da pogledaju, oni ovako jadni prolaze, a kad mogu baca neku farbu na to ili odlome neku žicu, ovo je tri puta su te žice na harbi. Mislim, niti je umetnička vrednost, niti je lepo, ništa, samo iritiraju ljude. Takvi su. Takvi smo, šta da radimo? Polamili u nos. Znači, idemo prvo gore, se penjemo u gornjicu sobu tajne večere, pogledamo gde je Isus kao drvo života. Slikajte se, to je jako lepo. Naravno,